Ukoliko priželjkujete bekstvo iz grada, na svež vazduh, zelenilo i tišinu, selo je idealan izbor za vas. Jug Srbije, odnosno sela na jugu Srbije, prepuna su skrivene lepote, koja su najlepša s jeseni, jer je tada priroda obojena najlepšim bojama. Jedno od tih sela je Crni Lug. Na svega 11 km udaljeno od gradske Vreve živi oko 200 punoletnih stanovnika. U naselju ima 79 domaćinstava i ono što daje dodatnu lepotu i smisao je podatak da u njemu ima mnogo dece, kao nikada ranije. Obišli smo porodicu Stanković na periferiji sela. Na prostranom dvorištu sa travnjacima, cvećem, jelkama i borovima nalaze se dve kuće u kojoj žive tri generacije ove porodice. Zanimljivo je da svi gaje izuzetnu ljubav prema zavičaju, porodici, prijateljima i svakom deliću porodičnog ognjišta. Na pitanje je kakav je život na selu? Pa nije baš lak. U kom smislu? Pa ljudi su opterećeni poslom. Da li ste nekad pomislili da bi vam bilo lakše, bolje, perspektivnije da živite u gradu? Znaš šta, to su me pitali mnogi ljudi koji žive u malo urbanijoj sredini nego što je Crni Lug, to jest na jedno 10 km odavde, u Vranju. Kao što vidite, ova kuća je sagrađena pre 20 godina. Ja sam tu oformio svoje porodično gnezdo. Dakle, nikad mi nije palo na pamet da ja ostavim svoj zavičaj gde sam rođen, gde sam odrastao. Neda Stanković, Nenadova ćerka, ima 14 godina. Evo kako ona razmišlja o svom selu i da li bi volela da živi u gradu. Pravo da vam kažem, padalo mi je na pamet kako bi izgledao moj život tamo. Koliko bi dugo vremena provodila na polju, kako bi se uklopila u to društvo, pošto nisam odatle i ne znam. Ali da sam ja razmišljala sad da stvarno idem u grad da živim, nisam jer ovde imam... Ovde su mi svi, ovde su moje komšije, ovde su moji rođaci, ovde su moji prijatelji, tako da nisam. Zanimalo nas je koje su to prednosti života na selu. Odgovore dobijamo od naših sagovornika. Svež vazduh, priroda, nekako ljudi su bliži jedni drugima. Prelepo, deca su mnogo dobra i ja ih sve stvarno mnogo volim. Ne bih izdvojila nekog kog volim više. Gde se okupljate? Okupljamo se na igralištu, odmah tu blizu moje kuće, na 2 minuta od moje kuće. I tu uglavnom sedimo, nekad znamo da odemo i do Rataja, do Žapskog. Nikad više dece u ovom selu. 50-ak mališana iz ovog sela vole da se okupljaju na ovom terenu. Ovo je inače multifunkcionalni teren koji im je od pre 2 godine renoviran i opremljen reflektorima. Ovde je stvarno lepo. Svež vazduh, društvo i sve svakodnevno izlazimo. Mi svaki dan izlazimo ovde na teren, igramo se i družimo. Kad dođemo iz škole, ponekad odmah izađemo, a ponekad uradimo domaći ili i onda posle izađemo. Igramo futbal, tako. Ono po čemu su specifični ljudi na selu i što je ostavilo utisak na nas, družeći se sa njima jednog lepog jesenjeg dana, je ta srdačnost prilikom susreta. Kako kažu, pozdravljaju svakog čoveka koga sretnu na putu, bio znan ili neznani saputnik.